Ako je to debil. Ako vidi da neko nešto uradi, odmah ovo traži. Ma je da li grati sme tega. Trumpeta. To malo jače volim se. A li imaš ulje negdje, a? Je li to? Imam kremu. Ono. Pa ono. Šta? Vi to tako uživate kinto od naša drugara, kao Fere, kao da ti pokažem kako je lepo vas, jer je kao 300 dinara. Jo, ruke tu su pozlatene. Sad može mi reći što hoće. Sad mogu ti prepišiti mi kuću. Nije se malo to ovaj. Posvjeti. Znate, najveće volim ovu sačku. Ono je slepi. Da, da ja znam samo posvjeti. 3-4 dana ovako. Ne, ne, a ne, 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 ajmo dać. Šta si rekla, koji su zove? Jer je teška, ostra, gusta. Augusto. Šta? Augusto. To mi svi kaže, ja svima kažem da je to što uzet. Osepena, nikakva, teška. Rogovi izlaze nešto. A? Tu mi neke rogove izlaze. Pa gdje ovo? Luka. Luka, kako meka. To je godinu i dva mjeseca sedanje za crnim stolom. Ništa, ništa, ništa. To se nije izdrži, Ranko. Ako je... Gdje? Pa bilo gdje, uzmeš i stegne se ovako. Stani pored zida, pa znaš ono gore rukama. Ma ja znam, šta ti treba, nego me mrzi. Ne, pa nasim se dvije glave. Nije baš da si im ceo dan zauzete, verovatno. Vete, bro. U posljednjih dva mjeseca imam vremena za crni sto za Dejana i eventualno do pičke. Ja znam da budem pička i ispeća. Znaš kako je mekana. Ej, narode, neko mi je rekao da vi nadograđujete kosu, mislim moju kosu, da ja dođem i kao vi meni to nadogradite. A koliko je kosa da vi dođete? I to zadovoljstvo? Pitat ćemo, ne znamo, nema li ćemo. Dobro, okej. Vidite koliko je da zavljeno da gledate. Da li ste zadovoljni vašom novom bojem? Da. Hvala lepo. Osjećam se jako sad. Uf, ako mogu da dođem do kuće sad. Ulazi tu spavaš. Ja bih da ostanem uvijek ako može. Šta? Full tretman. Ostani, samo ali samo da vam ostavim s Miljanom ovdje. Ne, ne treba, hvala ti. Ovo ti neću zaboraviti, vidi. Ima da te slavim danas. A, laži, tako sa svima pričala. Hvala, sve, uvijek. Ti neka sam stavim prije. Pa ti me češkaš non stop, ja sam vrlo zahvalna. Pa evo, da ti kažem. Hvala puno, mnogo hvala. Ništa, piši kad ostaneš pa pijemo kafu. Baš. Ajde. Ćao. Ćao. Hvala. Neko ima još dobro. Ma ima brdo muškaraca. Nisu budili, brate, matora treba. Idi budi matoru. Pa Mikić govedo, smrdljivo, neće da ih budi. Mikić, idi budi matoru i sve, ona zna koja je redosled za šiša. E, Ana! A, onaj... Čovjek stari.
prošle nedelje... Što čekaš više, stari si čovjek? Trebao je da se šišta prošle nedelje, pa smo mislili da je 7 finala, nije imao dovoljno. Da nije umro taj, ko je taj? A, Sale Glumac! Sale Glumac! Nego, molim te, na Ćelavo, slučajno, kao da si se uključi na nulu, molim te, šiša ga na Ćelavo. Budi sve! Oć! Ne, mnogo za šišanje. Dobro. Kaj prema ruke. To mi vrat. Ostaćeš tako. Ostaćeš u tom položaju. Budem pukla odavde ovom. Noćni život, Jovana, noćni život. Jao, zamislite, ja imam noćni život. Nikola, imaš šišanje. Sad će ono verovati. Dobro. Evo ulazi. Ubacimo, dajmo drugu. Da, sad. Ćao, ćao, ćao. Jel to... Čekaj, pa ću da ti otvori priču. Mislim da je malo intenzivnije od ove. Ovo je ono plastično crveno, na Ferrari. A da vidim tamo. Hvala se, ne idem na oči. Ćao. Ćao, ćao. Kako se ovo? Ovo ti je malo prežavija. Preumor. Ovo ću. Sa strane gore mi malo skrati proveri. Koliko bi ti promjena radila? Ja, sledeće nedelje ćete da me farbate. Samo mi ponesi neki preliv. Jel me čuli? Da, nisi čuli, izvini, da mi sragi me farbao nešto kao... Ono, znaš, ide kao... Pa mislim da imam oko 150. Ljubičast je u sivu. Imam. Naravno. Ali kako se zove... Ti ponesi koju god hoćeš, znači ono tipa kvaka, znaš, ono mesne boje, šta god želiš. Ili mikrorin ili šta? Mikrorin je bio. Šta god mi je lakše. Da, da, da. Mislim, vam je lakše. Samo je bitno da bude neka siva, neki dobar siv prema. Imam ovaj plavi šampu, pa će da sredi. Mislim, samo da... Ako možeš biti produkcije, samo koliko im je nadogradnje. Neko mi je rekao kao oko Neko mi je rekao 6.000, ali kao ako je korekcija, u stvari nije 6, nego je skuplje, nego... Šao ide, ne znam. Šta ti poznate? Ime? Dolče, aha. Znam da sam negdje videla reklame na usta. Da, da. A jeste ti blajka sledeći put ili... Da, da, da. Blajka se pa prijeli, da? Da, na sivu. Ajde, baci. Ova cijena to, a? Koliko su ti naplaćivali za to, da?
Uf, i naplaćivali su mi, mislim da je bilo 1000 je bio, da li izrastak ili 900 ili, ne, farbanje. Evo se seti. Da li je 1000? Farbanje cele kose 1000? E, to, da. Da, pa to bi tako i trebalo. Da nemaš ovde celo za prejel, tako da, kao izrastak da. Plus ovo. Ja neću. Važno, da. Oboj. Da, da. Da bi to morali da zakazimo. Dobro je jutra. Ne, ali to budu ti zašto u to način. Da, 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 da. Ispala je cijela kosa neka. Ona to nije pokupila. Pa ne, kaže, hoću da radim ovo. Ja čijela je? Aha, ne. Jel te, Sandra, gde čolak? Što su ga izveli? Otišao kod lekara zato što ga ujela... To i meni rekao, nemoće ga nema celu noć, jel te? Pa ko zna kakva je situacija. I Tara se nije vratila. Tara mi je rekla da ide... Kod lekara i u policiju. Da. Tako sam joj čuo. E sad, to mori ume da traje, znaš koliko dugo. Mene su crno na zvuži. Aha, da. Pa ima dve, nema. A ko je njega ujeo zapravo? A? Miljana ili Tara? Tara. Tara. Baš ga je ujela, brate. Boga bi mene dobro išutirala i nabola me... Njega, brate... Kako je se borila sa Miljanom, ja uhvatim preko struka, ona se... Ona rukom da mene skloni i udari me pesnicom u oko. Nego sam sreća, sve danas...